ovo mi je. Unuka je na sceni, to je čerka, to jest tebi... Drugarica. Drugarica? Vi ste duplikati. Blizam se, ne mogu da verujem, rekao napio sam se, ne mogu da verujem. Vidim dvojicu od jedan po čovječe. Evo je, jedan na sceni peva Cecu Ražnatović. Kuda idu ostaljene devojke? Ona ima 30 godina. Iz Beograda je škola za negu lepote, bavi se plivanjem, naporno i tvrdoglava. Ajmo sad, dajte energiju za nju. Još koliko kasnih vozova da sačekam i da propustim, a da s nekim svijem grezdo ljubavi, da i meni dođu najpravi. Dragi pitaš kuda idu, čuješ li poruke, zaflačeš li kada ih pročitaš. Zorica daje! Oni ne vide, vidite, oni sede ovdje, ovdje zavesa, ona je iza. Tek kad se peti otvori... Tek kad se peti otvori, a jeste se vi otvorili malo žiriju, Kićanović da bude i da niste, a? Dobro. Još koliko kišnih drumova iza sebe ostavi. Ovo je samo za vaš unuk. Evo ga sada. Prošlost se uvek zaboravi. Srećno mi je tu ja da se javim. Ovo meni je okej, moj odnos na ovo. Da prošlost se uvek zaboravi. Srećno mi je tu ja da se javim. Ni četiri nije dovoljno, čet na pet, gospođo. Jel se tebi sviđa ovo? Šta gledaš, Andre? Oduševljeno. Evo mama peva. Je lepo. Ništa to, meni, ništa je to, ne. Pritiskaj! Značeš li kada ih pročitaj? Neće, bosanac, tvrda srca je bosanac. Ajde! Al za malo, nije, brzisno. Za malo, Bože. Nije, promašio je. Promašio. Nije, podigao zavisu. Udario nešto. Pa udario po stolu, pa je digao prašinu samo, da. Ja mislim... To rade oni ponekada, malo im padne ruka. Čuješ li poruke? Zavlačeš li kada ih pročitaš? Nekad ćemo da davimo. Jedan glas je nedostajao da bi takmičarka direktno prošla dalje, što znači da će tu odluku ipak morati da donesu Sale i Brenda. E pa, izvolite. Bosanac. Mi kandidatkinju Brenda i ja vidimo kandidata na monitoru. Da. Da! Prošla je! Vidi kako je lepa! Bilo je to tako jednostavno, ali kada se tako peva, onda odluka nije tako teška. Hvala ti, prošla si dalje. Možeš da odeš u backstage, hvala. Prošla je, gospođo. Bravo, čestita. Slobodno, pa nije strah, pa to su suze emocije. To nije strah, to je radosnica. Evo, ajmo, čestitanje ovdje. Ljubavi moje.
tako smo se... Hteli smo da umremo. Bravo. Jeca. Hvala. Odi bi te da staneš, stanite vi ovde pored nje, da vas vidimo sve zajedno. Evo sad da ne bi ne misli ljudi da sam lupa gluposti, imao dva puta od jedan put jedan čovek. Jelena, kako si? Odlično, sada sam odlično. Baka je plakala od sreće. Baka je, da, njoj je gore nego meni, verovatno. A zašto, šta se desilo? Jesi dobro, pa ne znam, ti dobro bilo? Treba, meni je bilo super, da. Kakav je osjećaj biti na sceni i pevati? Divan je osjećaj biti na sceni. Malo je čudno pevati zavesi ispred sebe, ali tako? Yes, yes. Mislim, ne vidiš nikoga. Ali divan je osjećaj kad se zavesa podigne i stvarno baš na sreće.